sa strankama batali, u krajnjoj liniji nismo, batali stranke, mi smo građani ovog grada, nismo stranke. Čoveč, ja sam jedan od vas, razumeš? Na kraju i to nisam, je problem koji pogađa moja omaška, na kraju se predstavio, ja sam dr. Žarko Todorović, hirurg u opštoj bolnici Pirot. Zadnja stvar u životu koja mi je treba je ovo. Ali želim da ostanem da živim u ovom gradu. Meni je mnogo lako sa mojim zanatom da odem bilo gde i da imam mnogo veliku platu. Meni to nije problem. Ja sam zapošljen, supruga je zapošljena, imam gde da živim, imam dovoljno prevoznih sredstava. Ne treba mi ništa više toga. Ali ako imamo rešenje za to, da ga rešavamo, ako nema rešenje... Apsolutno postoje, ali nema dobre volje, jer... Ma ima dobro volje, svi oči nisi kanal pravi. Gradska vlast da je ba... Mi interesuje ih tako. E, sad da odemo, sad da vas odvedemo ovog momenta, prvi prelaz i drugod koji ide. Autoput je prošao, autoput napravili su put, da se pođe. Prolazi voda ispod, ali nema da ode... Ali dođe 10 metra, od 20 metra od autoput, i tu kroz njive prolazi, znači kroz traktorsku brazdu. Tu ima odgovornosti. Kroz traktorsku brazdu ne može ona voda da prođe. E, a sada odemo da vidite nagomilana voda s ovom kišom. Znam, bio toliko je voda nagomilana. Znam, bio sam. Bio sam i kad je bila poplava gore, kad su ove njive poplavljene. Ama ovo je još gore. E, onda se voda dolazi ovamo. I onda se našlo rešenje, brže neko bagirče. Otkopaj malo i rešim problem. Nije to rešenje bilo. Ali rešenje, vidiš sad koliko je juče i danas kiša pala. Sad u onom od autoput što je prokopano, što je napravljeno ono ogromno, stvarno napravljeno ogromna, da propust za vodu. 10 metra, ali sad u onom propustu, ako nema metar vode... Ima sigurno. Garantovano ima. Znači, pre 200 godine su pametni ljudi Vojvodinu rešili, a mi ne možemo da rešimo... Projekat je napravljen za autoput prema starom projektu. Ali, produžetak nije urađen. Koji isto... To je sistem koji izvlači gdje životinu. A to treba gradska vlasta uz vetrozaštitne pojaseve. Znači, može da se uradi kad se želi. Kad se ne želi, uvek 100 načina možemo da nađemo da nešto obrazložimo kako nije moglo. A jedan je pravi način, da se problemi definišu, napravi projekat, nađu financije i problem reši. Čak i Evropska unija daje ogromne pare za akutne probleme koje se tiču bezbednosti građana. To je i za poplave. Te pare idu negde drugde. Ali neko, samo trećinu, želi trećinu, da ih usmeri na to. Trećinu sredstva ili petinu sredstva koliko su potrošili na reprezentacije, garantovano bi ovaj kanal otišao. Da se voda... Ma vidi, čak ništa grad ne mora ni da potroši. Ja bih naterao firme koje su zatrpale da, kanal prvo. To je samo prvo dobra volja ili želja lokalne samouprave. Ako te želje i volje nema, svako može da nastavi da radi kako hoće. Isto da malo da, ali prodavnice sve to što je zatrpano, to je ipak inspekcija građevinska, ova ona 300 inspekcija u gradu koje duži mu debele pare, a ne rade ništa ljudi. Pa nema tu ničeg slučaja. To može lažemo kako god hoćemo, ali postoji i inspekcija za vodoprivredu koja vrlo vrlo efikasno može to da reši. To se pokazalo kada smo digli veliku dževu oko mini hidroelektrana. Da. Mnogi projekti pali. Umro, inače... Mnogi projekti su pali zato što nisu ispunjavali uslove vodoprivrede. Kada se pojavi problem zatrpavanja kanala, to je izazivanje maltene opšte opasnosti. I inspektor po hitnom postupku mora da onoga ko je to ugrozio debelo kazni. Tako je. Gradska uprava po tom pitanju nije uradila do sada ništa za zadnjih 20 godina. Mi smo tu da vama ponudimo ovo rešenje. Ja sam jedared bio za jermu gore u Rakitu. Šta su meštani stvarno oduševljeno, šta su uradili da bi sprečili. A mi ovde smo... Mi smo bili tamo na licu mesta više. Pa ja sam bio jedared samo na tom mitingu. Malo smo pomogli, neću da kažem da smo mi rešili problem, ali smo lično i kao organizacija malo pomogli da sve to krene u pravom smeru. I ovaj problem vrlo lako može da se reši, da se napravi dobra komunikacija građani, savjet, predsjednik mesne zajednice, gradska uprava. Veoma lako kad se želi i kad se hoće. To da. I za nula vremena.
Za veoma kratko vreme mogu vreme. Pa znaš da ovaj kanal se može prokopat do izbora. Da se završi. Ako postoji bolja mož. Da kažem daj Bože. Daj Bože da vi zimus ne strepite. Ali kada ova vlast ode, mi ćemo sve ostalo... A nastavili ova kiša još dva dana, mi smo gotovi. Nažalost, ne možete mene da pozovete za dva dana. Koga ste vi obavestili za ovaj skup? Ne snimaj me. Ovaj skup je zbog hitnosti. Jer ulica je velika, naselje je ogromno, a nema nikoga. Ovaj skup zbog hitnosti mi smo objavili putem društvenih mreža. Želili smo da vidimo ko će da dođe po ovom vremenu da nas čuje. Iz ovu ulicu vidim 2-3 čoveka. Ali ako vremenski uslovi dozvole, mi ćemo blagovremeno da se najavimo i da ponovo dođemo u Rogoz, nama to nije problem. Dolazit ćemo svaki dan ako treba dok se problem ne reši. Dok se problem ne reši. Svaki dan. A verujte, nije samo Rogoz. Na desetine mesta i mesnih zajednica u Pirotu ima problem. Da ste vi ovdje, znate. E, ali društvena mreža, ne gledaju svi. Pa ne gledaju, ja ne gledam. E, to je ono. Biće prilike da mi smo sad došli da pokažemo dobru volju. Dobru volju kako neke stvari mogu da se reše. A sutra, vrlo lako, tu smo sa vama svaki dan. Dobro, ja sam tu. Mi smo na terenu svaki dan. Evo, donuče nije mi rekao, ali evo, ovo je bila prilika, zato što je društvo mrežu i vaše meštane. Prilika je bila... Niko ništa nije rekao. Prilika je bila sada, zato što smo mi zaista zabrinuti da, recimo, ova kiša u kratkom roku ne napravi neki veliki problem. Pa oće, nama već počinju u podrum da se vlaži. Tako je.